Iz humane potrebe da se pomogne drugome, par studenata došlo je na ideju da organizuju humanitarni bazar na kojem će se, pored zabavnog programa za decu ali i odrasle, ponuditi proizvodi iz kućne radinosti. Kupovinom proizvoda ili humanitarnim prilogom u kutije koje će biti izložene na bazaru, sugrađani će pomoći u zajedničkoj misiji da Minja i Oliver odu na lečenje u inostranstvo. Došli smo na ideju da organizujemo humanitarni bazar za dvoje dece koje boluju od spinalne mišićne atrofije. Za njihov lek potrebno je da se skupi čak preko 2 miliona dolara i mi ćemo organizovati humanitarni bazar baš na ovom mestu. Prodavaće se razni slatkiši, baloni, igračke. Imaćemo organizovan program od 10 ujutru do 2 popodne. S obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju, humanitarni bazar ima dozvolu nadležnih za održavanje i sve mere zaštite od koronavirusa bit će ispoštovane. Pre samog organizovanja bazara mi smo išli da pitamo u opštinu i mesnu zajednicu da li je to uopšte moguće, pošto je to jedna vrsta okupljanja, i oni su nam dozvolili s obzirom da je na otvorenom. Naravno, poštovaćemo sve mere koje su propisane u državi. Humanitarni bazar otvoren je za sve ljude dobre volje koji žele da pomognu Minji i Oliveru. Ovo je prava prilika da pokažemo empatiju i ujedinjeni pomognemo borbu protiv ove opake bolesti.